I evo nas opet u Furme Games. Danas ćemo snimati Minecraft Hunger Games. Snimat ćemo sa Martinom Kuterovcem. Koji je u nekoj drugoj mapi, a ne to sa mnom, pa kada on bum. 15 XP-a imam. Idem se 15 sekundi, trebam čekat. Stalno izlaze i ulaze. Ajde izaći. Evo 5, 4, 3, 2, 2, 1. Ajmo, i neko mi je uzeo papuće zlatne. Ajde spat. Odi ja. Odmah do ovog kočeva. Šta nema? A ima. Odlično. Ne daj odmah. Odlična stvar. Moram odmah begat. Begaj, begaj. Jedi, ajmo. Ima nekoga za mene, nema se brzo obući. Evo kovčuk dolje. Kovčuk, stižemo. Ne. Oho, dobra stvar. Da, sad smo dobili dobre stvari. Samo što je problem, sad treba naći izlaz za van. Pip, pip. Kovčeg ovdje. Sad ćemo sve da pokrademo. Sve do jednog. Gdje su ga u vodu stavili da ne znati. Tu si. Ovdje dođu. Je. Imamo šest štapića. Ide, evo lika. Evo lika, ajmo se boriti s njim. Ajmo se boriti s njim. To, udarili smo ga jedan put, to udarili smo ga dva put, to, ubili smo ga, fenomenalno. Ovo bacamo, ovo mećemo na sebe, to, ubili smo ga. Kako je slabiće. Taman imamo za metalni mač, samo mi treba crafting table. Još jedan kovčeg. Kako smo ga lijepo ubili. Udario me 2 puta malak. Ali šta to meni? To meni sve normalna baza. Još jedan kovčeg. Kako smo ga ubili lijepo. Kako unutra. A, tu si. Oho. Čak smo i kompas našli. Ovo ćemo gledati, ovo ćemo. Evo ovdje sam već našao, mislim da 5 kovčega. A ovaj prazan, to je već neko bio. Što ne treba bacaj, to ostavljaj. Ajmo dalje.
kovčega, problem je kako do njega. Kako ćemo do kovčega? Meni treba da bi napravio crafting table, mi treba da bi napravio ovaj metalni mač. Šta ovaj brzo gladni? Opa, evo lika. Evo, ubijaj, ubijaj, ubijaj. Udaj.